U subotu od 16, od 18 časova nas očekuje utakmica protiv Železničara iz Čačka. Oni su jedna mlada ekipa i mi imamo šanse protiv njih, idemo na pobedu. Prošle nedelje imali smo kiks u Surdulici, ali hoćemo da se skupimo za taj poraz i da se vratimo u trku za ulazak u KLS.